ti uđem unutra, kupim kartu. Kod ja dam kartu, a on je debeli, pocepam. Majku ti da ti jebem, ja se vratim nazad, kupim ja drugu kartu, ne? Ja nazad, unutra, on mene pocepa. Pa ja si mislim, majku ti jebem, ja šturim unutra, ne? Uđem ja unutra, kad gledam ja film, i ono vidiš akcija, akcija. I ovoga on hoće da ga biju, znaš, glavnog glumca. Glavni glumac ide i ja kažem, pozi glavni glumac, pozi, znaš, kod nisam ni rekao ovaj debeli, primi mene i izbaci van. Pa ja si mislim, znači tak, znači ovaj glavni glumac i debeli su si malo povezani.